Dobar dan, moj ime je Vuk, a prezime Đuričić, mi smo mali glupčići. Videli ste kakva je situacija, međutim ono što je bilo već prve nedelje kada je Vuk M. Đuričić, poznatiji kao mecena na prostorima bivše Jugoslavije, došao ovde, jeste to da smo se ja i Izabela nekoliko puta poljubili, međutim mi smo to krili od... To možda pitati da je Ninu Prlju i gospodina Gastosa, ali varnice udaraju i tako dalje. Međutim, mala je zaljubila mene i jako ja napolju djevojku. Ne, nego je zaljubila mene. Jeste, zaljubila sam u tebe. Zašto ne priznaš? Jeste, zaljubila sam u tebe. I šta sad? Pa ništa, tu budi zaljubljen i dalje. Mala ima kao lošu čupicu, ali vidite, pogledajte njene oči, samo molim vas, poštovani gledalci, pogledajte njene oči. I sada... Poljubac dana. Međutim, do sada smo se poljubili nekoliko puta i jako smo... Nije istina. Malo pre niste videli poljubi me jednom na silu. Na silu? Da. A kad si mi sve zala, Evar? Samo da kažem, njena majka, znači šalje svaki dan, pošto znam da ja postavim, znači šalje masline, ajvar, sve posno i to je prvi, da kažemo, indikator da ćemo se mi smoliti. I sir, i hleb, i ovako, vidite, pogledajte, molim vas, zoomirajte njenu pas. I pinuću salatu i urnebe, tako je sve. Ali šalje za sve nas, i Teodoru, i Vesnu, i Aleksandru. I sve tebi sviđa, ljubavi. Da, to znaš. Ti si bio tu, naravno da ću da te ponudim. Hvala ti, mogu da te sad zagrlim. Ti da si bio, ti da si od... Samo da kažemo, o, nema gledalci. Smisla! Ali vidite, vidite kako se smeje malo. Ali, pa smijem se. Samo da kažem, evo sad je, znači, 3-2 za mene. Jeste u školi prvi razred. Ja se izvinjam, evo dobijem riječ. Riječ. Mala se neće smuoć, ali malo tježe. Pazite, svi koriste moje fore u školi, ja sam mecena, majkin, ja sam doktor realitija i tako dalje. Tek sam još u stanju adaptacije, međutim, mala je pala i vidite njene oče, vidite kako smo lepi. Da smo lijep par. Tako da molimo naše fanove da naprave stranice.